Onu getti. Moya bir yine, moya bir yine, moya da. Sara. Priča sa slikom. Osoba iza ne zanima nikog. I svi bi da uče me, ali mi sad... Ja sam Kenija. Znala sam, trebalo sam kažem prije, znala sam ja. Požavim je. Koliko je ta devojka savršena, bukvalno... Znam prije. Prije nisam slušala Saru, jo, sam počela da je slušam kad je izašla Besna. Zapravo nikad nisam gledala ovu Besnu. Prvo je počela da mi se izdvaja nekako o našoj muzici, zato što je... Ima takav kvalitet. Ovo je prva pesma od koja sam ja onako počeo da je jako kotim. Da, i ovaj onaj period kad imala baš, baš kratku kosu. Mnogo dobro stoji. Mislim, Sari se dobro stoji. Ja stari. Grmi. Prije mi se nije dopadala, iskreno nisam slušala njene pesme. Nije mi potreba niko, sama drži pažnju. Mnogo mi se sviđa spot, samo ne znam kako povezam s pesmom. Nisam do sad čula na našim prostorima, na primjer, baš ovakav tekst mi je baš nešto posebno. I mislim da je njoj lično nekako, mislim, čini mi se da je baš htjela to da kaže. Pesna. Kako to pametno, ritam pesma vas. Jako mi se sviđa njeni pokret i ona baš ono ima osjećaj za muziku. I ovu pesmu sam prvi put čula kada su Sara i Dunja bile u Beču. Dobra pesma, onako tekst ostaje baš dobro u glavi. Nikad nisam čula ružne komentare o njoj, čak ni od mlađih, ni od starijih. Imam utisak kad se pojača onako dobro, da ima dobro onaj beat, onako i dobre, dobre tekst. Dobre. Ove scene u Kadi su genijalne. To je završetak, to je potpuno magija. Izvijen je Saro. Jako volim zato što je jedna od redkih pop izvođača na našoj sceni što nama fali. Na Exitu, njenom nastupu, kad se ona pojavila, to je izgledalo svetski. Dalje, dakle Sara, hoću dalje. U, sad je samo Sara i ova. Šta je ovo? Šta je ovo? Ovo nikad nisam vidjela. Ja sećam se ovog klipa. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? I feel so dim, mysterious. Got a shade on your eyes and you feel so high. Ovo mislim da prije ne sviđa toliko iskreno. Mislim, dobro ona peva, ali... Ovo je dokaz bukvalno da može da peva šta god. Prije prvo glas Srbije ili posle? It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. Just wanna make the world miss. Forget about the price tag. Inače, ne slušam stranu muziku, ali ovo bih mogla da slušam kada ona peva. Mnogo bi bolje leže ove nove pesme što sam gledala, zato mi se sviđa zapravo. Ja, to je ona faza kada je bila ona u fazonu ne idem nigde bez crvenog karmina i da se desi apokalipsa, ona bi ovaj paket crvenih karmina ovaj ponela sa sobom. Da, to je bila Sara Jovanović tada. Da li si znala da je ona nekada bila youtuberka? Ne, stvarno. Ja nisam znala za nju do prvog glasa Srbije, a ni tad mi nije nešto bila zanimljiva. Čak ni kad su bile one moje tri, uvijek mi je bila mirna. Najbolja i sve to. Ja nju nisam pratila na YouTube, evo ja prvi put saznam sad od tebe da je ona imala YouTube kanal. Nekada, na primjer, u tvoje vreme ili nemam pojma, ja nije postao YouTube i ti nisi ni mogao da kačeš cover. A sad ti okačeš cover, može postane viralan, možda ne, ali ono, mogu te nađu. Ali ili me dalje. Oh my god, slušamo Saru i ove kavere. Ogromna razlika u imidžu. Ja sećam se ovoga. Ovo je prvi glas Eurovizije, ne? Sećam se da je žiri baš i nešto nisu zgotivili tad kad je prvi put došla na... Nisu toliko baš nešto bilo jako duše da to sećam. Iskreno, sam prvi glas Srbije gledala samo zbog Vlade Georgijeva. Osnovno ću svoju intuiciju, nije važno uopšte da li sad to... Meni ono će se pravila bila jako drugačije. Ja sam prvi glas Srbije pratila svaku sezonu. I bilo mi jako žao kad su prestali da snimaju. Ali za Saru tad nisam baš
dobro je zvučala, na primjer, tu se nije nikako izdvajala, opet kažem, meni se svidio onog momenta kada je našla taj svoj stil i baš mi se sviđa i baš sad volim da je slušam. Sara je tad, recimo, bila ono kao slatka, simpatična devojka koja fino peva. Daleko bolje tada u tom trenutku bila od nje ove druge dve, Nevena Božović i, ne znam, Mirka. Od njih dve sada ni traga ni glasa, a Sara se probila svaka čast. Ti se s njom, a ja sam bez sna. Moja omiljena. Znači, Ti se s njom, a ja sam bez sna. Kako na lepo ovom spotu, ja ne mogu. Ovo je spot, mi se sviđa, ovo je pesma na koju. Joj, sramota me, ovo znam na pamet. Opet vam cijel dan. Ovo mi možda mi je. Bez sna. Ovo je definitivno najbolji spot. Savršeno je to što je obukla. Ona je trenutno na vrhu neke karijere. Ja inače ne slušam ovo, ali mi se jako sviđa. I jedno vrijeme sam slušala neprestano ovu pesmu. Mama mi je rekla da to je jedna od normalnijih pesmi koje sam slušila. Mi to mi sad uredimo, no? One take spot. Lezi Sara na taj sto. Recimo ja da izađem sa ovakvom koja sam izgledala bi nenormalno njoj, čak i to stoji. Kad sam ja ovo videla na YouTube, meni je bilo dobro. Ja sam odmah sela gitara, akordi, ovo snijem za YouTube. Znači spotovi Lala, Vesna i Miri Miri. Radio Lazar Bogdanović, njegove, jako volim njegove spotovi. Spot, kadrovi, outfit, pesma kao pesma, tekst. Ekstra. Dobar tekst i koliko ima značenje, dobro. I uporedim se svojim životom. Iskreno, prva asocijacija na ovu pesmu mi je Baka Prase koji reaguje na ovu pesmu. I njeni pokret i ona je bukvalno devojka savršena. Lepo joj stoji svaka kombinacija. To što Rasi je provokativno, ali na njoj to izgleda lepo. To mi se jako sviđa. Meni se ovo stvarno sviđa, ali pomalo mi je dosadno. Više mi se sviđaju neke njene pesme poput Ne, ja sam veliki fan muzike 90-ih i gotivim baš ovaj vibe. Ovo je ono čemu pričam. Novo, kreativno. Ovo se ne bilo jako što je naočar. Te brze naočare koje sad praktikuje ovaj na svakom nastupu. Ja sam rekla skorije mom tati pošto sam puštala pesmu i rekla sam samo, tata, da ti znaš ovo da je na engleskom hit, sigurno. I to je nešto drugačije od 2019. godine da se pojavi. Nije svakidašnje, uradila nešto potpuno drugačije i mnogo je dobro. Ovo brutalno izgleda, savršen, no i urađen spot. Tačno se vidi da devojka ima jako mnogo samopouzdanja. Ja frizorica sa njim, bit će mi javi latex na njoj. Da, još jedna frizura koja je jako lijepo stoji. Sve pohvale za to koje je oblači. On me već omljeni spot, zato što ne radi puno ništa, ali dobro mjesto da se mislim sve. Jako mi se sviđa pesma zato što vraća taj kao 90-te. I njena energija mi je nevjerovatna i njen crveni karmin ovdje pomalo fali zato što smo se navikli na to kod nje. Znam da nije jedna noć i ti znaš da nije to. Ovo jebi ponovno. To se uvijek svira smeka tako. Svi komentari na ovoj pesmi su... Šta je to Sara rekla? Kako je dobar spot, Maja. Mi je ovo minje najbolji spot, ja mislim. Whistle note. Ali ovaj ton koji ona ispušta. Njen tim, ja mislim da je genijalan, iskreno. Ako radi sa istim osobom, ovo sve što je to sad što radila. Ali uživo, to je fenomenalno. Ja sam se stvarno oduševila. Ovo je kako je, znaš kako je na Exitu otpevala uživo. I ju. Zaledio sam se. Da, ovo je najbolja pesma do sad, iskreno. Ajmo dalje. Završila se pesma.
Definitivno pesma 2019. Divno je. Hvala ti što si mi dopustio da reagujem na nju. Nemojte da zaboravite da kliknete subscribe na kanalu Slonoxy Pictures.